Centralna tema novog zasedanja Lokalnog socijalno-ekonomskog saveta bila je ušteda električne energije u industriji na osnovu inicijative Vlade Srbije. Predsedavajući SES-a Zoran Kostić, direktor ljudskih resursa kompanije Tiger Tires, industrijskog giganta i najvećeg poslodavca u ovom delu Srbije, rekao je da je preporuka Vlade dobrodošla da određene aktivnosti koje su već bile planirane budu ubrzane, a samim tim njihovi efekti budu vidljiviji u najkraćem mogućem roku. Određene aktivnosti su vezane i za našu industrijsku aktivnost, neka usporavanja koje se vide u četvrtom kvartalu, tako da će se efekat uštede energije, naročito električne energije u našoj kompaniji, videti u narednom kvartalu. Osim preporuke Vlade Republike Srbije, mislim da je ta inicijativa dobra i sa stanovišta opšte svesti svih naših zaposlenih, ali i svih ljudi u Srbiji uopšte, jer nije potrebno da Vlada da preporuku za uštedu, potrebno je da svako na ličnom primjeru i u svom domaćinstvu i u svom okruženju poradi na tome, jer energije je naravno sve manje, sve je skuplja, a samim tim ćemo i smanjiti uticaj na životnu sredinu. Kostić dodaje da Tiger Tires radi u kriznom režimu već 3 godine, što se direktno reflektuje na sve privredne subjekte koji su sa njima u direktnoj vezi, ali i na lokalnu i širu zajednicu. Mi u praktično u kriznom režimu smo prethodne 3 godine i zaista nije lako ni praviti dugoročne planove. Kratkoročni planovi pokazuju da je situacija još uvek, da kažem, podnošljiva. Ima uticaja ozbiljnih na nas kao najvećeg poslodavca, samim tim i na sve one kompanije koje nas prate u okruženju, a i na kompanije iz lokalne samouprave. Nadamo se da će ova kriza da se završi što pre, a samim tim i kompletan uticaj i naravno na primanja i na sve ostalo što brine naše građane. Socijalno-ekonomski savjet grada Pirota važna je spona između poslodavaca, zaposlenih na lokalu i državnih institucija. Mislim da Socijalno-ekonomski savjet grada Pirota dobro funkcioniše. Mi smo par puta i dobili pohvale od Republičkog saveta, jel tako? Komunikacija je dvosmerna, sve one predloge koje mi šaljemo njima, oni se ili prihvataju ili ulaze u obradu, odnosno razmatra se o njima. Takođe, sve ono što dolazi iz centrale sprovodimo ovde lokalno. Ta komunikacija postoji, saradnja, i nadam se će biti intenzivirana u narednom periodu. Na sednici SES-a razgovaralo se i o nedavno održanom jesenjem sajmu zapošljavanja, na kom su 44 poslodavca sa teritorije Pirotskog okruga nezaposlenima sa evidencije ponudili 420 slobodnih radnih mesta.